la sorina non si fa la vita. Morri la nostra Sedi. Treća putuje noć i dan i traži stan i traži stan. Proširi ruke i spruži dlan. Sreća ti je na rođen dan. Proširi ruke i spruži dlan. Sreća ti je na rođen dan. Evo, Siniša traži pesmu. Dobar dan. Ćao Milka. Šta radite? Najslađa si. Slavice, šta ti imaš da kažeš za dnevnik? Imam da poželim našoj deci od srca sve na najlepše na ovom svetu. Pa dobio na U tri bez veze. Čekaj, ovo je tvoja i moja torta. Ne, ja to ne smijem. A koju ti ja smijemo? Jednu. Nije to za nju to. Zato ni ne ide. Zato ni ne ide.